Povodom obeležavanja dana grada Pirota 28. decembra, po tradiciji danas je održan pomen na grobu kapetana Karanovića u porti manastira Sveti Đorđe u Temskoj i kod spomenika oslobodiocima u Tijabari. Opera služio protojerej Duško Vidačić, a potom se prigodnom besedom obratio prisutnima. Imamo ovde pred nama spomenik i primer velikog junaštva i herojstva koji svetli kao svetlost u našem narodu. Da se sećamo velike žrtve koje su naši stari podneli da bi mi mogli stojati ovde slobodno, na našoj srpskoj zemlji ovde. Zato je potrebno da mi u našoj kolektivnoj svesti da se sećamo i da učimo decu šta su dali naši stari, kakve su to bile žrtve, koliko je to teško bilo, kolika je to volja i snaga duha pre svega. Hoću da kažem vera, znači to čovjek bez vere ne može da podnese. Znači, naši stari su uvek verovali u Boga, a uvek su svoju dušu stavljali ispred materijalnih stvari. I zato imamo ove spomenike, zato smo i slobodarska zemlja koja neguje tradicije oslobodilačkih borbi još od starih vremena pa do danas. Neka Gospod daruje dušama njihovim pokoj, neka nama daruje zdravlje i napredak ovom našem narodu i našoj državi u vekove vekova. Amin. Neka im je večan pomen i carstvo nebesko. Amin. Posle toga su venci i cveće na spomenik oslobodiocima položili predstavnici gradske uprave, Društva za negovanje oslobodiločkih ratova Srbije, dva udruženja Subnora, udruženje rezervnih vojnih starešina, predstavnici Srpske desnice i Besmrtnog puka. Većnik Sreten Savov podsjetio je na te slavne dane s kraja 1877. godine. Oslobođen je Pirotski okrug, Nišavski, Toplički, Leskovački i Vranjanski, tako su se zvali. Samim tim vidimo ovde po datumima kad je oslobođena Južna Srbija, dakle u tom periodu s kraja 1877. kada je Pirot 28. decembra i ostali delovi Srbije s početka 1878. godine. Bio je Sanstefanski mirovni sporazum kada Srbiji nije dat Pirot i Vranje. Međutim, zbog velikog negodovanja i veštine srpske diplomatije na čelu sa diplomatom Jovanom Ristićem, uspeli su da na berlinski mirovni sporazum ostvare 30. juna 1878. i onu diplomatsku pobedu, gde možemo reći da je tek sredinom te godine došlo do konačnog i diplomatskog ozvaničenja da Pirot i Pirotski kraj su sastavni deo Srbije. Obeležavanje dana grada biće zaokruženo sutra svečanom sednicom lokalnog parlamenta.